Poštovanje, gledate Stare pruge kanal. Ovo je poslednji video u 2021. godini. Pa, danas ćemo samo da najavimo bez teksta opet šta planiramo za tačnije šta ja planiram za 2022. I kako će ovaj kanal da napreduje u 2022. godini. Kao prvo, u drugom smo ambijentu, zašto je studio, tačnije moja kuhinja, zauzeta, tako da moramo u mojoj sobi da snimamo ovaj video, ali nije to sad bitno. Da pređemo na stvar, znači, sledeće godine pokrećemo nov serijal. Serijal u kojem ćemo intervjuisati neke ljude, znači, više će biti emisija, tako da spremite se i za to. Planiramo da otvorim, tačnije ja planiram da otvorim i novi kanal, na kojem će ta emisija polako, postepeno da pređe. Šta još planiramo? Tačnije planiram da se, znači, konačno da se vratim na YouTube, znači onako u potpunosti, da budem redovniji, da se više potrudim, pošto ove godine smo videli da smo imali mnogo pauza i mnogo odlaganja klipova, što ne želim da bude slučaj u 2022. godini, nova godina, novi ja, što bi se reklo. Železnica će i dalje biti broj 1 na ovom kanalu i to će uvek biti, znači dotle god ja vodim ovaj kanal, železnica će biti, znači, glavna. Tako da, vi koji volite železnicu, ne brinite se, železnica će uvijek biti glavna na ovom kanalu, ali ubacit ćemo i te intervjue koje ćemo najvjerovatnije izbaciti i prebaciti na drugi kanal. Tako da, novi kanal se još priprema, znači još nije ni otvoren nalog preko kog će biti taj kanal. Ali, očekujte i to. Slobodno dajte i vi neku ideju za video, imate moj Instagram Stare pruge, lako se nalazi, Dragan Otašević me prati na Instagramu, tako da slobodno uđite, komentarišite šta vi želite da snimamo u 2022. godini i uzet ću vaš savjet u obzir. Tako da, to je to. To je to što se tiče 2021. godine za Stare pruge kanal. Evo, ovaj video čisto da zaokruži 2021. godinu i to je to. Vidimo se u 2022. godini. Poz.